Naravno, nalazimo se ovde ispred hotela Moskva kod Terazijske česme, zato što je to Studio 3 Sky Plus televizije. Pa dobrodošli, odmah da kažemo još jedno premotavanje. Tema koliko god dakle hoćete. Ova naša Srbija nikako nije dosadna zemlja u tom smislu. Ono što sada drma medijsku pažnju na svim mogućim medijima, i štampanim i elektronskim, jeste slučaj Megatrend, ako to tako može da se kaže. Onda sve ono što je vezano oko onog užasa koji nas je snašao, znate već, Obrenovac, poplave i tako dalje, i tu se stvari nekako događaju, ljudi su neki nezadovoljni, neki jesu zadovoljni, mi možemo da budemo ponosni kad je naša omladina u pitanju, i to je ono što takođe pleni vašu i moju pažnju. A osim toga, tu se nekako umešao i ovaj međunarodni događaj svetskog kalibra, to neko svetsko prvenstvo, jedva se nekako umuvalo u naše domove i tako da mi ne igramo, pa onda gledamo to onako iz nekog drugog, trećeg plana, makar ja tako mislim. A šta vi mislite o svemu tome? Pa hajde da čujemo šta vi mislite. Dobrodošli, još jednom da kažem, u premotavanje, ne znam koji broj, ali to sad i nije toliko važno. Evo, ajde, dragi moji prijatelju, dobar dan. Dobar dan, ja sam Bogdan. Bogdane, ja sam Neša, ovo je emisija Premotavanje Sky Plus. Gledamo vas, gledamo vas redovno. Ja, tako, ajde sad da čujemo, ima nekoliko tema. Dakle, počeš od ovoga što drma sve nas kad su mediji u pitanju, to je ovaj slučaj Megatrend Mića Jovanović, pa onda, ajde kažem, nekako se u to sve umuvalo i ovo svetsko prvenstvo u Brazilu. Jeste, mi ne igramo, a šta kažete vi? O čemu biste ovako? Ja baš o sportu nisam neki ljubitelj. Nisam zaljubljeni. Išli ste ovako univerzitetski tip. Je. Pa da. A čime ste se bavili? Ja sam se bio bankarski činovnik. Opa. Pa sam u penziji sada. Mm-hmm. I sad evo, za unučiće skupljamo sličice. Čekaj da vidimo, to beše onaj, ko beše najtraženiji, onaj Urugvajac, ne? Jeste. Je taj? On je, njega je teško naći. Kako zove? Da, pojma nema. Nema veze, ali ga znate o čemu se radi. Znam. Pa dobro, ajmo sad malo ozbiljnije teme. Dakle, pričamo sada, kako vi gledate na sve ovo što se događa oko Megatrenda, oko tih diploma, doktorata? Ja to pratim redovno i starija sam generacija, samo se nešto sve usko mešalo, ja ne znam kuda ovo vodi. Ajde da pokušamo da vi i ja nađemo razlog zbog čega se sve to događa. Razlog je, treba tražiti, politika je umešala prste u sve, tako da u sve pore života je umešala prste, tako da se mi moramo pomerati. Ajmo ja ovo je misli konkretno i u što kažu, da li moš i u sridu, znači. Aha. U centar mete. Ajmo ovako, da li je to deo jednog malo šireg plana da se destabilizuje vlada i sve što se tiče vlade? Jeste. Pa ajde da kažemo i rušenja i premijera. Globalnog. Ajde da čujem vas. Ja mislim da je to deo šireg plana na globalnom nivou. Sve to misle i strani neki faktori ili... Pa i Evropa i... Ja da? Sve su to faktori koji u sprezi sa domaćim političarima rade neki ambijent koji odgovara više njima, a ne nam. Ko su to njima? Po političarima. No, čekajte, političari, ali ko stoji iza tih političara koji su vjerojatno sada u opoziciji, da, koji imaju želju da destabilizuju vladu, državu? Ja mislim da tu opozicija malo rovari. Rovari opozicija. Imate neko konkretno ime, mislite da taj, to i to? Demokratska stranka i ostatak demokratske stranke. Ostacija. Evo čujem sad i Čeda je formirao novu stranku. Jel jeste? Sa ovim dole, sa... Kako se zove? Sa Veroljub. Ne znam kako će se zvati sam... Pa SRS, opet. Srpska ronilačka stranka. Izgledate. Šalim se. Znam, nema problema. Dobro, a kad je ovo prvenstvo u Brazilu, jeste gledali možda neku utakmicu? Ne, sam. Supruga. Ništa? U mene gleda. Supruga gleda? Ja unučić mu samo ove sličice. Ajde sad, ako supruga gleda fudbal. Nabavila je album, ona to do 2-3 sata noću gleda. Ako je to tako, onda da. Vi ste u kuhinji kuvate. Ajde, praizde. Jesam, u prvom sam planu kuvar. Ajde sad, ajmo šta su specialiteti, da ja sad dođem kod vas kući, da se najedim tamo, recimo za nedelju dana, dolazim, šta bi to bilo? Vojnički pasulj, to mi je specijalnost, ja sam na Karauli sam bio kuvar, na granici. Šta je tajna vojničkog pasulja, ajmo za sve njih i za mene. Tajna je da mu se daju svi sastojci. Koji su to? Osim pasulja. Osim pasulja, luk, šargarepa, mrkva, jel? Dobro, šargarepa. Da. Slaninica ili rebarca ili neko suho meso, može i kolenica.
I što više to bolje... Što više i da se to ukrčka dobro. Tajna je u krčkanju, jeste. A osim pasulja, šta bi to još moglo? Da. Šta ide uz pasulj? Kupu salata, prdaj salata. No, što dovatiš? Zelena salata. I kažu da sad zelena salata. Sad kupu kiselo kupusa, nema više, znači sad je salata ova. Dragi moji prijatelju, ajmo sad još nešto da pitam. Evo, sada da mi malo demistifikujemo naše građane, u smislu da nisu samo, nije to samo, da kažem, patrijarhat, nego matrijarhat na delu. Jeste. Gospodja gleda utakmicu, gospodin kuva čorbrst i pasulj, a sad kad se neke mrvice naprave posle ručka, jel to može da se latite možda i u sisivača malo? Obavezno. Obavezno. Pa nemojte da čuće mi žena. Čuće. Moja nek čuje, ona to zna. Koji, koliko, jel 1000 vati dosta ili neki jači imate? 1600. 1600? 1600 vati, to zovim. A ja to imam drugi sistem, ja kažem... Nešo, ajde malo, ne bi mi loše da se to usisa, ja kažem, otvorim tamo neki ćošak, kažem, da. Neću da čistim, ja sam rekao da mi ovde bude praher, da mi ovde bude metla, đubrenik i usisivač. I usisivač. Ako tamo nije, ne dolazi vam. Sve na svom mjestu. Je tako? Tako je, pravost. Bilo mi zadovoljstvo. Ja vam želim puno sreće tog Urugvajca da nađete. Obavezno. Ja ga imate, nemate ga? Nemam ga. Ima onaj. Gde je se sakrio? Sad je bio tu. Onaj što mi se često ovde javi kada je premotavanje. Sad se da će biti s tobom. Sad ćemo da ga nađemo mi. Prijatno, čao. I meni. Ćao, čao. O, gospodine moj dragi, pa mi ne možemo, a da ne, ovo je stalni učesnik premotavanja. O, Neško. Menjač. Menjač. Ne, radi menjačnica. Radi. I to na veliko. Evo, sad sam pričao s jednim kolegom, prvi put si sada bio u emisiji, za razliku od tebe. Aha. Ti si ovde već, ti si zvezda premotavanja. Jel gledaš ti makar svetsko prvenstvo u fudbalu? Obavezno. Ovo je ništa, ovo je čisti, pere, pegla, kuva, pasulj. A njegova žena gleda, a ti? Ja, moja žena to sve radi, a ja gledam utakmice. Pravi čovjek. Sve. A znaš ti kako se kuva čorba s pasulj na vojnički način? Čorba s pasulj, pa svi pasulj. Ne, ajde, znaš ti recepte, ne znaš? Recept, pa ja sam specijalista za čorbe. Pasulj? Pa za pasulj, vojnički pasulj. Da, da. Ajde, šta ide tu? Da čujemo, da proverimo mi onog. Ajde, da čujemo. Pa prvo ide pasulj. Ajde. Pa ide voda. Voda i pasulj. Voda i pasulj, pa ide rebarca. Rebarca, dobro, tačno. Pa ide ovaj dobar vatra. Vatra dobro. Vatra dobro. To ovaj nije rekao. Aj dalje. Pa ide zaprška normalno. Zaprška, ni to nije rekao. Mada ja ne, ali ta zaprška malo kolesterol diže. Ja sam stari vojnik bio. Ja sam to 68. naučio još. Ajmo mi sada se fokusiramo, imam dve teme neke. Mića Megatrend, odnosno Megatrend, ta afera koja nas drma. Drma sve. Šta se tu događa? Otko znam, nešto oko doktorata, oko ti čuda. Te jeste doktor, te nije doktor. Te su mu našli da je doktor, te nisu mu našli doktor. Te će da proda, ko to zna šta će od toga događa? Dobro, ko stoji za toga, ajde? To ne bi znao da ti kažem. A što se to događa? A što se događa? Treba neko da... Je to cilj Mića Megatrend ili neko iza njega? Iza njega, iza njega. Je tako? Iza njega, nije to njegovo. Nije on meta, jel? Nije on meta. On je kolateralna šteta. Da, to će da bude šteta samo. Ja se smeškam, ali nije baš to ni smešno pretjerano. Pa nije, pa dobro, ali... Ali ono što mi je ovako u žiži interesovanja, ne samo nama, nego i u svetu, to je sada upravo svetsko prvenstvo u fudbalu u Brazilu. I sad, prvo, je li ti žao što nema tu Srba? Pa, normalno nam je žao, kako? A za koga navijaš kad nas nema? Sad, za Bosnu. Za Bosnu. Samo za Bosnu. Baš, mislim, meni su oduševili sad kako su igrali. Protiv Argentine, jel? Malo nesretan slučaj bio ono autogol i to Kolašinac. Pa nije teo, čovjek. Pa nije teo, lopta je htjela. A? Lopta je htjela. Dobro, a kako gledaš na sad sve to? Dakle, s jedne strane su oni protesti Sao Paulo, demonstriraju ljudi... Pa to ne prikazuju. Oni samo prikazuju, ali ja sam gledao, ne znam na kojoj televiziji, šta se dešava okolo stadiona. Onaj Indijanac izašao malte ne go i gađa strelom policiju. Da. Ali ovaj policajac izvodi pištolj i ubije ga. Nemoj da pričaš. Pa ubije ga. Baš bilo tako. A sinoć je bilo, baš bilo. Dvojicu su suspendovali baš zbog pucanja. U narod? Da, u narod, direktno. Ali pazi... Nisam, da budem iskren, nisam to video i bolje što nisam, baš bi se rastužio. Gledao sam, ne znam, na nekom sportskom kanalu, ba ima 300 kanala sad, pa... Dobro, ajmo sad da tu priču, aj sad si mi rastužio, pa ćemo da idemo na sam kraj. Za nekih mesec dana, otprilike od sada će biti i to veliko finale. Šta misliš, ko će da igra u to velikom finalu?
Brazil... Gledajući sve ovo? Ja ne znam, ja nekako tipujem... Čekaj, Brazil, Meksiko 0-0. To je, onaj očuje sinoć što kaže očaro. Razvalio. I ko je u finalu? U finalu će, ja mislim, Holandija. Holandija i Italija. Holandija, Italija, zanimljivo mišljenje. Jesi. I na kraju, šta misliš, ko će da sokiti tim odličijim zlatnim... Italijani. Opet, Italija. Italija, ima to neke veze. Ima. Prijatelji moji, vidimo se. Vidimo se večeras u 8. A večeras, pa ima. Sreda. Večeras ćemo da gledamo i u 12. Gledat ćemo mi, sad vidim kako sam... Brate, ovakvi mi podočnici, ko panda izgledam. Pa šta, do 2-3 igre. Ali mi lepo mi, brate. Lepo, znaš šta, tišina, noćna tišina i... Tebi žena kuva, ti gledaš... I to basuj, možda danas da bude. Ćao. Hajde, sve. Pozdravih kući, čao. I sad ja imam jedno pitanje, jeste udati? Nisam. Niste, ali kako... Mislim, kao da sam u braku. Pa to vas, nije mi to tema. Tema mi je, jedan gospodin se malo pre zaustavio i rekao, dok ja gledam utakmice, moja žena kuva. Drugi gospodin se zaustavio i rekao, dok moja žena gleda utakmice, ja kuvam. I to vojnički pasulj. E sad, kako ste vi vas pitali vašu ružnju polovinu? Dok ja šetam, deti muž kuva. A dok... Niko ne gleda utakmice. Šalim se, gleda uveče. Puštite ga malo. Naravno, muž je super, da. Oće, ako zasluži, ako lepo skuva? Zasluži, super skuva. Srce moje, recite mi, divna je curica, planirate još ili... Naravno, još dvoje, minimum, dve devojčice. Bravo, to je ono što je recept da ova zemlja opstane, pravo da vam kažem. Se slažete? Naravno. Recite mi, ne smije ništa da vas pitam u politici, ili ćemo preskočiti mi to ili nećemo? Ne, zanima me ova frka oko ovih mega trendova fakulteta. Ja sam završila državni pravni fakultet i mislim da je to sve što sam rekla. Nikad ne bi završila privatni fakultet. Nikad. Ništa ne bi komentarisala dalje. Ne, da ozbiljno vas pitam, zato što meni je do ovde više tih afera. Nema politike, ja samo čuvam dete, ništa više, radim i tako, da. To da radimo, da čuvamo decu, da gledamo da imamo što više dece, da to tako kažem, i da se manemo nekih drugih kretenskih, idiotskih problema, izmišljenih i tako dalje, tako dalje. I da se fokusiramo na to da ovoj deci ostavimo nešto, da bolje žive, je li tako? Naravno, da bude bolje život. Tako. Hvala vam puno. Hvala vam. Čuvajte je. Prijetno. Vidimo se. Ćao. Ok, what do you think about World Cup in Brazil? World Cup in Brazil? Yes. I don't know, I think there's lots of better things they could have spent the money on. Very nice opinion, ok. Obviously the people aren't happy. The people of Brazil, because there's protests and riots. Yes, they are protesting, and some incidents happened last night. Yes. Yeah. Have you heard about? Yeah, I've heard about that. Yes. And you think that there are plenty of other things to do, not only play football, yeah? In Brazil? No, generally. Oh, in general, yeah, of course. What are you doing in Belgrade? I'm traveling with friends. Huh? Yeah. So we're going today. And what is your first impression? Are you for the first time here? First time here, yeah. What do you think about our people, our girls? Very nice. Yeah. Yes. Everybody's very nice. Very nice. Yeah. And do you like our food? Yes, I've tried the... What do you? What's it called? What have you tried? Burak. Burek? Yeah. That's very nice, okay. Yeah. Very interesting for you. Yeah, it's do you have something like that in Ireland? No, nothing like this. Not at all? No. So my suggestion to you, make a business. Open... small shop, write it on the top, Burek, Serbian Burek. Let's see what happens. I'll give it a go, yeah. Bye bye. Good luck. Have a nice trip. You too. Nisam od ovde. Odakle ste? Da, iz Slovenije. Slovenije? Pa. Da. Možemo slovenšino. Dobro. Vi imate, vaš trener uči naše futbolere i postali su prvaci. Da. Razumete? Razumem. E, dobro. Kako je to moguće? Bolje da uči nas ovde da se skijemo, da letimo na letenovnicu, a mi da učimo vas futbol.
pa sve je moguće. Danas je sve moguće, tako. Dobro, šta radite u Beogradu? Pa službeno, službeno, da, da. Dobro, ima li nade ovde za ovaj naš biznis u Srbiji? Možemo li neke iskustva iz Slovenije da... Ima. Jer smo ipak bili toliko godina skupa u istoj državi. Tako evo sad su, da, sad su te neka događanja govore da ima puno optimizma u tim susretima. Ne samo biznis, nego i turizam. I... Da, da, pa ja mislim da se treba da se opet... Iz kog ste delali od Slovenije? Iz Ljubljane. Ljubljana, da? Da, da. Pa mnogo mi je drago da smo se seli. No, i želim, meni. Želim da lepo provedete ovde. Koliko ostate u Beogradu? Sada odlazim danas. Tako. Dva dana sam bio. Čujte, ni Slovenija, ni Srbija nisu na svjetskom prvenstvu u fudbalu. Žao, tako. Šta sam ostaje, da navijamo za Hrvate ili... Pa će ne, pa će se 4 godina, u redu. Sve dobro, želim. Ajde, imamo. Srećno. Hvala, prijetno. Dio. Adio. Dio. Temama koje su baš onako vruće, aktualne. Jedna, odakle ste? Iz Melbourne. Iz Melbourne, Australija. Australijanci, ajmo svetsko prvenstvo u futbolu, može? Pa, može. Kako ste zadovoljni igrama Australije? Odlično. Igraju, tu je možda 8-9 igrača je poreklom iz Hrvatske, ima 2-3 Srbina, Makedonca. Znači, jedan međunarodni sastav. Je, tačno. I kakva je vaša prognoza? Pa, ja mislim da ćemo ući u sljedeći krug, garantovano. Tako, pa ja se nadam, ja navijam. Navijam za Australijance, verujte. Australija. Kad već mi ne igramo. Da, tačno, ne znam što Srbi ne igraju, ali bit će valjda jednom dana. Pa ne igraju zato što nisu imali blage veze dok su bile te kvalifikacije. To nije dobro, Recite mi, šta radite u Beogradu? Pa evo, tu sam na proputovanju, bio sam malo u Splitu, pa došao u Beograd i tako. Kako vam se čini ovde? Pa super je, ono. Ima li Beograd neku ponudu zbog koje ste vi baš odlučili, idem u Beograd zato što imaju to i to? Pa, šta? Jedino zbog prijatelja dolazim ovde, imam par prijatelja dobrih i onda to je jedino što... Čevapi, pljeskavice, bureci. Devojke. Devojke, normalno, hvala Bogu. Ima li to ima, uvek. Koliko ste dugo već? Pa ja sam u Beogradu studirao, završavao srednju školu, fakultet. To okej, ali recite mi koliko ste sad u Beogradu? Par dana. I koliko ostavite? Pa isto par dana. Idem malo za Sarajevo i nazad za Split i Splita za Melbourne i to je to. I to je to. A ćemo da vam nedostajemo malo? Pa da. Daleko malo. Uvek. Pa malo haosa, uvek nedostaje, tamo je sve to. Ovde, ne sekirajte se, imamo haosa za izvoz. Malo haosa. I za celu Australiju imamo dovoljno. Ali dobro, ide na bolje, to mi je drago. Mislim, ja verujem da će ovaj predsjednik Vučić to da dovede u red i malo da... Slušajte, većina stanovništva to je pokazala na izborima, to veruje. Pa se nadam, evo, iz vaših usta u Božji uši. A ja verujem, hvala Bogu da je došao takav čovjek da... Da malo to da dovede. Vodi. Nadamo Dragi se, moj makar... gospodine, želimo da Australija postane svetski prvak u fudbalu, a nama želimo da postanemo uz vas odmah tu negde. Da. Bar među prvih... Što da ne. 100. Da, što da ne. Hvala puno. Hvala, prijatno. Bye, bye. Ćao. Dobro je. Sunčan dan, lep dan. Pa onako. Malo kišica jutros bila, da. Malo, da. Reci mi, prijatelju, da li gledaš svetsko prvenstvo? Gledam. Šta gledaš? Ko ti je favorit? Pa za mene je favorit Argentina. Pa čekaj, nisu baš nešto, a u stvari jesu, ali... Pa dobro, Messi je dobar igrač, a imaju i dobru i dobar napad i onaj drugi, kak se zove... Ko? Neko stao ti mozak, jel? Pa nije ni važno. A reci, oni su prvo se sudarili sa Bosancima i Hercegovcima. I sad, jesu te oni iznenadili, mislim, na Bosnu ili nisu... Pa ne, nisu nešto specijalno, nego Bosna me više iznenadila da je tako dobro igrala i da je napravila dobar rezultat protiv Argentine. A mislim da će i Bosna isto i proći grupu. Ja navijam isto malo za njih. Da? Pa dobro, na neki način su naši. Pa ne... pa odnosno, odakle si ti? Ja ne živim ovde, iz Švajcarske sam, ali... Dakle, međunarodno, ovo emisija se zove premotavanje ili ti na engleskom rewind. I mi malo premotavamo vreme tamo, napred-nazad, znaš kako nam se učini zgodno. Evo sad malo premotavamo u blisku prošlost, znači pričamo o tim nekim utakmicama koje su prošle. Kakav je švajcarski fudbal tamo kod vas? Pa kod nas u Švajcarskoj je fudbal onako, nije nešto specijalno, ima bolje lige, a Basel je najbolja ekipa. A ti si iz? Iz Ciriha. Iz Ciriha. Da. Reci mi sad samo, još moram da te pitam, koja je tajna švajcarske čokolade? Ovi se naši ubiše ovde. Ali ne umeju, brate, ajde kaži.
koja je najbolja ili kako? Koja je tajna, da li imaju oni neku tajnu koju čuvaju ljubomorno od ostatka čovečanstva ili jednostavno to tako ide, pa šta da se radi to? Pa oni imaju tu neki recept za čokolade, dobro oni su malo skuplje nego oni što se može kupiti u radnji, ali ovako ne mogu da kažem. Baš, jesi ti tamo rođen? Jesam, da. Lepo pričaš ovaj naš jezik. Hvala. E sad još nešto te pitam, ili postoji neki, kao ovdje kad dođeš kažu sarma, ne znam, ćevapčići, ovo ono, ima neki specijaliteta vrlo specifičnih, ili postoje neko švajcarsko jelo za koje oni kažu, ovo samo ovdje ima da se kupi? U Švajcarskoj? U Švajcarskoj. Pa tamo je raklet. Šta je to? Sirom, ima neki aparat što se stavi sir, pa se peče tamo sir. I to se posle uvek jede tako kad je Uskrs i... ne kad je Uskrs, mislim kad je Nova godina i tako, kad je ladno. Raklet! I fondi, da. I fondi. To ti je specijalitet u Švajcarskoj. To sad, znaš šta, nemoj da se ljutiš, ali ja sad moram našim gledacima da kažem... kad mi ovdje odemo na tako neku slavu, znamo da nas čeka ili pečena gica ili pečena jagnje, jel tako? I onda kažeš, idem da se malo mrsim. E pa ne znam kako bi sad mogao da kažem, idem da se malo omršim sa rakletom. Pa, raklet se jede sa krompirom, aha, to se stavi na krompir i onda se tako... Može se mrsi. Može. Teško je da objasnim. Verujem. Bi znao na nemačkom, zato... Ajde kaži nemačko, aj slobodno. Kako bi rekao? Ja, raklet ist die Spezialität von der Schweiz. Also die isst man mit Kartoffeln, Raclette tut man auf die Kartoffel drauf und dann kann man das so verspeisen. Man trinkt auch dazu einen heißen Tee, bei uns würde man sagen Chai. Oder man kann auch dazu Salat essen oder Gurken und Tomaten auch, ja. Gut Sprache, deutsche Language. Srce moje, hvala ti. Kako zoveš? Boris. Borise, mnogo sreće u životu, da nađeš ovdje makar jednu devojku ako ne možeš raklet. Da. Pa ćemo lako. Važi. Ko će biti šampion sveta na kraju u Brazilu? Mislim da će biti Brazil. Brazil. Da. Ćao. Ćao. Ovo je bilo specijalno neočekivano međunarodno premotanje, a možda sam malo bolje razmislio i mogao sam da očekujem da ovdje u centru Beograda sretnemo više stranaca nego domaćih ljudi. I to je mnogo lepo i to je mnogo ohrabrujuće za sve nas. Jer ako Beograd postane međunarodna turistička metropola, eto nama radosti, eto nama benefita, eto nama konačno boljitka u našem životu. Ajdemo u Beograd jer tamo ima sve. Ajdemo u Beograd, jer tamo ima sve. Ajdemo u Beograd i ne vraćamo se. Ajdemo u Beograd, jer tamo ima sve. Ajdemo u Beograd i ne vraćamo se. Ajdemo u Beograd, jer tamo ima sve. Ajdemo u Beograd i ne vraćamo se. Do sljedeće nedjelje, puno vas volim i zdravo!